valjda 2,5 godine ili 3 su već prošle, postavili tu doduše manju poprilično njihovih 30 snage. I ja moram da prenesem neka svoja zadovoljstva, pre svega jer je došlo do osetne uštede. Mi godišnje proizvodimo nekde oko 30 do 35.000 kilovata, što nam značajno smanjuje jel da potrošnje i troškove da već smeri. Znači to pomnožite sa cenom koja je valjda trenutno 12 ili 14 kuna za nas u privredi. Tako da su ovaj, uštede osetne. A drugo, ipak smo rasteretili energetski sistem države, učestvovali u novim projektima, nečemu što će rada biti. Tako da ja i mi posle toliko godina imamo se našu diskusiju. Verujem da će to imati kolege koji dakle, nismo usklađivali to sa nekom našom potrošnjom, koja je mnogo manja nego li, recimo, prošli vodovod. Tako da se oni zbog toga nisu na jači i veće strane, ali što se sad nalazi.